Posle dužeg perioda došli smo i mi na red. Tako da hvala svim saučesnicima, svim poznavaocima našeg tereta i mnogo im hvala jer posle 40 godina razmaka u periodu došli smo da i to doživimo. Gradonačelnik je obećao da će pokušati da u sva stajala stigne asfalt. A to je njegovo obećanje i vidi se da je obećao istinu. U svojoj moći bori se, pokušava da sve ono što je obećao ispuni. Vidim da su nasipane i ove sporedne ulice. Pa zbog potrebe protokola i zadovoljstvo meštana, rešio je eto da udovolji i u tim uličicama, sve uličice da budu uličice budu pošljunkane i izvaljane, jer u nedostatku para ove godine neće moći da budu zaslate asfalt. Koliko je dužina asfalta? Možda ću onako samo da kažem, ali... Selo je dugačko? Poprilično dugačko, oko 1500-600 metara. Aha, koliko živi ljudi ovde? Veliko je selo? Srećkovac je... Pa Srećkovac nije to tako malo, odnosno na lepom je geografskom položaju. Zbog nedostatka uslova za život, većina je izašla, otišla, međutim računamo da će da se, napravi povratak. Sve ovo stvaranje uslova za bolji život, sliče na to? Pa to je to što je nama nedostajalo, a sad se borimo da te uslove poboljšamo i povratimo ljude ko ima dobru volju da se vrati, jer put, struja, voda čine... Šta od toga imate vi? Imamo sve. Sve. A koliko ljudi živi ovde? Pa žive negde oko stotinak ljudi. Jel imate školu ili... Ima škola, ima crkva, nedostaje nam ambulanta, borit ćemo se ako može preko medicinskog centra, posle svega ovoga, da i do toga dođemo. Koliko đaka ide u školu? Tri. Tri, neka su živi. Hvala. Dobro, dobili ste asfalt. Dobili smo. Sljedeće, šta bi vam bilo potrebno, ambulanta ste rekli? Ambulanta i kao... povećanje kapaciteta vodosnadevenosti. A, tako. To sa vodovodom? To sa vodovodom. Jeste počeli razgovore? Imamo pregovore, međutim, zbog ove akcije u preseku smo da ćemo to kasnije da nastavimo.